Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas. U nastavku klipa vidjet ćete o čemu se radi. Ljudi, ovo je aprilska šala. Nego daj da se skupimo da pomognemo jednom dečku, mnogo je bolestan. Sad će moj Luk detaljno da vam objasni. Ćao ljudi, evo me prvi put pred kameru da vam se javno obratim. Ovu celu zebanciju napravili smo samo iz jednog razloga. Ne iz nikakve naše lične koristi, da li će mi zaradimo, da li će izgubimo, ne ljudi. Ovo radimo isključivo da bi pomogli jednom našem burazeru, našem drugaru, Aleksandru Ristiću, koji je teško bolestan i koji treba da ode na operaciju u Tursku. Znači, minuti su mu bukvalno odbrojeni. Ajmo ljudi svi koliko možemo. Znači, koliko možemo svi da mu pomognemo, pa makar bila to jedna SMS poruka. Evo, inače, 259 na 3800. Znači, na taj broj ćete da pošaljete poruku. I ljudi, nadam se iskreno da ćemo da pomognemo našem burazeru, jer dečko stvarno više ne može da izdrži. Iznemogao je dosta, ima akutnu leukemiju, previše skupo lečenje u Turskoj, treba mu i za smeštaj, i za put, i za sve. Tako da ljudi, mi ćemo maksimalno da pomognemo burazeru, pošto smo u fondaciji sa Pokreni život iz Leskovca. Ostavit ćemo u opisu profila dinarski račun, devizni račun, IBAN i SWIFT. Tako da ljudi, nadam se da ćemo svi barem ovolicno da pomognemo. Ljudi, izvinite još jednom što smo vas ovako malo iscimali. Jedino smo na ovaj način mogli da vas okupimo u ovom broju da pogledate ovaj video i siguran sam da će bar svaki drugi čovjek koji gleda ovaj video da pomogne našem drugaru i našem burazeru Aleksandru Ristiću. I još jedna bitna informacija za vas je da sav zarađen novac od ovog klipa ide direktno za lečenje Aleksandru Ristiću, tako da hejteri koji ste mi pisali svašta i koji ste snimili, koji ste se sladili na naš današnji sadržaj, uživajte i nek vam je puno srce, ljubi vas, drakče i... Tako je, unuče! Slušajte, aj smrknite se vi prvo. Ne, navalite se. Smrknite se, napravite smrk. Ja ću ga na dole. Ajde be, mrkjelo. Urban ti budale ti jebe. Ja se smrknem nego na mrčka. Ne, on se cevi. Viš kako on smrknu tu facu. On se da ga rodija za jebe. Ajde, napravite smrknute face. To je skrenje. Ne, ja mogu nego da blika se. Ajde, da krenemo. Čekaj. A be, ovo zmino. Što je legovno? Namerno ova koji sam se gleda. Tako je. Čuti, ko da sere, gledaj da se pozdraviš. Kure će se razmiđi. Evo, maj se sjeti u malo. Onak je se. Evo, ne. Pa ja se smrknem, a on ga mrčka. Pa viš koliko su neozbiljni, ne možda krenemo. Sve brinke, pa do brinka, ja daj. Ma nemoj to brinke, jer sam sam nju se jao čitao. Čuti bre, leši. Bem ti to peti. Mrša. Joj, noco lefi, bem ti bem. Ajde da krenemo. Li, baba ima suze. Još bolje. Jebate perunike i muškatle. Još bolje. E, suzi, ajde. Li, ajde sad, napravite ozbiljne face, da krenemo. Kažite oko, ljudi. Mire, gubi se. Treba da kažemo. Mora da vam kažemo nešto. Sad me zajeba. Ajde. Moramo nešto važno da vam kažemo. Tako li? Ne se čeri u pizdu. Čekaj! Udari mi tebe! Sve će dođe mamo i šminke. Nema šminke kad... E sad, dobro, ajde. Ajde, govedo, ajde, govedo! Ška ti čorava. Kad ih je jedan čorva. Svaki dan čorvu spada. Ja sam bjela, izvini. Kako podriguješ to kod mojeg? Jeste spremni? Ne, ajde, treba ja da kažem ko je ona. Tri, četiri, ne znam. Ajde, smrknite se pravo. Smrknite se. Slušaj njega, ne slušaj drugo. Čekaj, ajde. Krenem, ajde. Smrknite se. Ma, Jackie Chan-a. Jackie Chan-a. Pa gdje da si ga snimao, da se svi smere, bari. Čekaj. Ne, koje dobrika kaže, ko je ja? Stani, završao. Tri, četiri, stani. Sad, može. Ljudi. Ne, baba, smeješ. Ne, me prikupi. Budite ozbiljni. Pa ne možeš snimati zbog nju. Ajde. Krenite. Ajmo, snima se. Sad. Ajde. Ja se ozbiljim, ona se smeje. Dobro, tišina.
Ako ja ne znam ja koje da kažem. Ajde. Tri. Koja bude? Dobra, čuti, zamisli nešto. Kada ti se sere, ne možeš ti se reći. Zamisli neki tužan trenutak i budi ozbiljno. Sad. Ljudi, koja da mi kaže? Mi... Ajde ti ga. Šum. Da. Kao šum. Ja. Ja. Govedo uvek mene mi spravlja, a sad ne znaje ništa krava. Bem ti budalu lupe. Ne mora se mrštiš, ovo ozbilji se i priče. Ne da mu uzvi, ne, prošao lupu kroz dupe. Ne, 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 ja ću poti da plaćam. Čekaj, odbrojava, tri, četiri, sad, sad. On, ovaj priča, druša, ovaj priča. Nema, sad. Ja ništa ne pričam. Kreći s njima, ja se samo smijem. Dobra, ajde, gledajte u mene. Tri, ali dva... Ali ko je? Pa ne znamo ko je stvarno, ja ne znam ko je gledajte. Tri, Darko, dva, jedan, sad, može. Ajde. Pa ne znam, ne, ne govedo svi kad tati. Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas. A ja koje treba kažem poslije u nastavku? Ti govoriš, u nastavku klipa ćete da vidite o čemu se radi. A znaš šta? Dobro, a znaš šta? On mi drugšenika, ovaj mi drugšenika. Rekao mi je da je to drugšenika. Nemoj se, slušajte ga. Koje treba baba da kaže? Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas. Dobro. I budi mnogo ozbiljna i onako... Dobro, pa vidiš. A ja sad nastupam... Ljudi, imamo... Čekaj, ja ću moraš. Previše se smeješ. Smej se! Ne, ne. Moj se smeje. Paco mu je smešna. Ljudi, imamo važno... Ej, tako vedno. A na mene mi ispravljamo do vud... Kad snimamo tamo klip, ne znam ništa. Aj, to je koje staje? Kad snimamo reklame, ti ispravlja sam. To su kad je luka. Mene mi smo. Mesmo ti govedo. Ajmo, tri, četiri, uzgledite se. Pozor, sad. Ljudi, imamo važan... Važno obaveštenje! Kaj da se znate, sinke da kaže. Šta da kaže? Če se znate u nastavku klipa o čemu se radi. Baš tako. Ajmo. A moraš babo tužno facu na vas? Pa ja kako druša mi se tužno? Pa zamisli na neki nemili događaj. I suza od smejanje. Babo, zamisli imam... kad davaš zadnje pare od penziju. Da. Znači, pošto znam da su ti pare sve u životu. Zadnju ljadarku kad davaš od penziju, seti se kakav ti je onako zao trenutak. Ajmo. Eto, već si napravila, to treba. Ajmo svećaj izgore. Ajde. Tri. Ljudi. Dobro. Ljudi, ne znam. Moraš to žniju. Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za sve vas. Ajde, ajde. Termin da se smeje. Ne, ne, ne. Ajde, ajde, ajde. Biljemo. Prvo, lajko se smeje, bem ti stoku. Ali ne smeje se smeje. Pa, lajko se roboti. I kad završiš to što treba da kažeš i dalje budi ozbiljna kad ćale završi. Dok ćale završi. Ljudi. Čekaj, tri, imamo... gledaj, ovdje gledaj, tu, tri, četiri, pozor, sad. Ljudi, imamo... Ne može, smeje se. Nema pravi. Imamo, nego... Ko je? I on zavrde, i on ne zna, gledaj. Ko je dedo? Ko je dedo? Imamo sve češće ti izgori. Ja... Podsjeti kako treba kaže ponovo, ajde. Udarim u glavu. Kaži, ljudi... Ajmo, ljudi imamo veoma važno... Imamo veoma važno obaveštenje za vas. A ja ne mogu da ga reknem dok nemam... Ma ne mogu, dragi Boži da ga rekne, ajde ću. Dobro, ajde. Jače, ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas. Ljudi, imamo veoma važno... Ljudi, imamo... A drugi put ti ja glavu sustav kad me ti meni stavljati. A znaš ko je? Mene mi grlo stvarno štećeno. Pa štećeno u grlo. Oši grlo. Pa reče ne znaš da kažeš, ali ti mene će ispravljaš. Kažem ti... Dajte mu vodu, dajte. Dragi, ne mora da ljudi nego kaže, ljudi imamo važno... I ne rese na licu će ko čujem ljudi. Ali ja nikad... E pa mi mi rekao tako je da ono... Ne! Posilno priča, ajde. Babo, ti si tužna, ali niko ti ne govori da pričaš. Ajde, momice, nemoj da vikaš koliko koška, nego lepo, ajde. Ete, sin, očuvala si ga od kilo meso. A ti petal! A, viš kako lepo vika sad.
ljudi. S početka. Pa kako je... Iz početka samo. Ljudi, ma priđene, čekaj. Ne, ne, šetaj s pogled, gledaj u kameru. Hvala. Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje. Čuti! Za vas. Da. Ajde. Smrkni se. Smrkni se nekako. Pa kako se smrkni? Pa nekako se smrkni. Ali ne meni, ne meni. Ne bi ne vodno, da, ti stoko. Izgore svića. A? Ajde, Bob. Kimika vidi da sviću štediju. Ajde. Kako? Bes. Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas da znate. Ajde. Ajde. Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas. Da znate. U nastavku klipa saznaćete o čemu se radi. Gde ga jesti tata tamo? U dva sata. Evo tu. Jedno oko mu stroji koncentru. U nastavku klipa je ba. A znaš i čada ti uvikaš ovoj u gužu, a nadu i ga je bati konja. Ajmo, ajmo još jednom. Znači, ljudi, ajde. Ali... Ne, odbiji se, dobro, uzmo. Daj u vodu. Veoma važno bojo. Ko bi je zabolao sam? Ja bol se zabolao. Ona je zabolao. Ajmo. Daj u vodu. Ajmo. Ona je lepo rekao. Čekaj vodu da popije. Ona je lepo rekao. Ti mene ti mi oči izvadiš da ga jedem, a sad ne znaš da pričam. Mora da je vas da zavaš. On je kao umre, ja si, a on će me psuje u gušu. Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Čekaj, čekaj, pivo. Ajde, ajde. Kad završiš ovo. Sad. Kako bi se? Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas da znate. Ajde, ajde. Tri, četiri, pozor sad. Pa ja, u kogada gledam? Ovde, ovde. Gledaj u kameru tamo. U Darka. Ajde, čutite. Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas. Smeješ se, ne vaga. Moraš da se ozbiljnija. Ja se smem, moraš da se... Samo budi ozbiljnija. Ajde. Ljudi, imamo važno obaveštenje za vas. Opet se smeješ. Veoma važno obaveštenje. Al smrkni oči, oči smrkni. I polako priče. Ljudi, naplakuj, naplakuj. Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas. U nastavku klipa saznaćete o čemu se radi. U nastavku klipa... Vidjet ćete o čemu se radi. Ne. Pa ti ne treba to da kažeš. Pa vidiš da me to... To ja kažem, a oni tebe da je zabavao. Ljudi, imamo veoma važno obaveštenje za vas. U nastavku klipa vidjet ćete o čemu se radi. Ići jajlje, ko je? Ljudi, ima... Ene me, budalo! Da ti objasnim. Hoćeš kompot? Hoću, hoću, ve. Eno. Neka krka on. On to se razume najviše. Okay. Mnogo ove blago, ve. Ti umeš da smanjiš malo šeće. Pa kad se krade neke guške, ono mora da je blago. Jabuke, bre, govedo.